Gospodo, bit će održano svetsko prvenstvo u fudbalu. Uruguay, pa to je na kraj sveta, ko će tamo ići? Mi. Domaće ostvarenje Montevideo, bog te video. Trenutno je jedina vedra tema koja u zemlji Srbiji uspeva da razbije more drugih sivih tema. Romantična priča o formiranju fudbalske reprezentacije koja je 1930. učestvovala na prvom svetskom prvenstvu u Urugvaju izmamila je dosad osmehe, ali i suze više od 200.000 gledalaca. Sa sinoćine dve duplom popunjene predstave u bioskopu Cinema, kao i sa onima koje se očekuju u narednim danima, taj broj bit će za par hiljada veći. Nakon obe premijerne predstave, deo glumačke ekipe poklonio se zrenjaninskoj publici uz zasluženi srdačan aplauz. Veoma emotivan film, veoma mi se svidio. Kaži mi, kada si posljednji put bilo u bioskopu pre ovoga? Pre nego što se zatvorio, možda mesec dana pre toga. Koja te scena najviše dojmila? Mislim, poslednja scena. I veoma bi me zanimao nastavak, da li postoji neki nastavak filma. Film je zaista izvanredan, budi puno emocija i ja sam posle godine dana ponovo bio u bioskopu. Zaista je film izuzetno poučan, puno stvari je posvećeno i sportu i tradiciji i istoriji i kulturi i svem onome što, o čemu bi trebali da vodimo računa. Ovako budi pozitivne emocije, vraća veru u neke pozitivne, rodoljubive osjećaje koje u svima nama trebaju da postoje. Svima su lažne oči posle ovog filma. Naravno, hvala, jeste. Kao što rekao smo, romantična priča o Beogradu 30. godina, o fudbalerima, njihovim sudbinama i ljubavima, izmamila je i dosta suza. Pa nije neukusno ovaj film, ali samo zbog tog detalja, porediti sa Titanikom. Meni ljudi još takvu kritiku za film nisu dali, da su plakali, da. Što toliko loše? Dve vlažne oči sam video, kogod je izašao. Zažalili su. Šta nisim, priča je melodrama, priča ljubavna i to, tako da evo samo probijemo se malo brže. Ali drago mi je zbog toga što ljudi tako reaguju, znači da doživljavaju film emotivno. E sad počinje Titanik stvarno, sad ćemo se davimo među ljudima. Jel prije ovako slava u ovim trenucima? Pa, ne, ovako baš ne, ali ne, drago mi je prije kada vidite da se ljudi smeju i da im je drago i kada gledaju film i kada dolaze u bioskop i kada uživaju u filmu i kada im je jako drago, onda, ne, ovo je najčudniji intervju koji sam dao u životu. U ovom vremenu kako jeste, snimiti ovako jedan romantičan film, tako kažem, kako ti je zvučao scenariju kad si ga dobio prvi put u ruke? Pa ja sam, ajde da kažem, onako bio dirnut scenarijom kad sam čitao prvi put. Bilo je par onako momente kad sam morao da zastanem sa čitanjem, da se smijem ili da se isplačem i tako. Bio onako vrlo, vrlo lepo. Od početka je scenariju gajio tu notu. Ima raznih poređenja, ali mislim da će sigurno biti ostaćen, da će sigurno ostati zapamćen kao Montevideo, bog te video, da će on kao takav imati sigurno neko svoje mesto u srpskoj kinematografiji. Mislim da nije neskromno da to sad već mogu da zaključim. Dve glavne uloge, Moša i Tirketa, u filmu su poverene Petru Strugaru i Milošu Bikoviću. Uz njih su dve energične i prelepe glumice, Nina Janković kao Valerija i Danina Jeftić kao Rosa. Lik malog Stanoja poveren je harizmatičnom 13-godišnjaku Predragu Vasiću. U filmu glume i oprobane veličine Milutin Karadžić, Branimir Brstina, Srđan Todorović i maestralni Sergej Trifunović i mnogi drugi. I zaista njihove biografije jesu takve da kada sam ih ja čitao i pisci koji su sa mnom radili, tako smo i došli na ideju da napravimo ovako jednu bajkovitu priču o jednom istinitom događaju, što su iz ove vizure, kada čitate te biografije, deluju kao bajka. Prosto takvi životi, takvih ljudi sve manje danas ovaj novi sistem vrednosti stvara. Ovaj film vredi pogledati iz mnogo razloga. Navedena glumačka ekipa, romantična, istinita priča, neverovatno dočarana atmosfera i scenografija Beograda.